Đurđevdan 2019. Kako funkcioniše politički život u Srbiji? Recimo, kako se ponaša opozicija? Glavni slogani su Vučić izdajnik, Vučić bolesnik, Vučić neznalica. Pošto je izdajnik, bolesnik i neznalica, onda opozicija obaveštava Putina, koji mu daje najveće njegovo odlikovanje, o tome ko je Vučić. Dakle, Putin ne zna ko je Vučić, ne znaju ni njegove obaveštajne službe, oni žive naprosto u mraku, ne znaju ni šta rade. Zašto to radi opozicija? Zato što, ukazujući možda i sa pravom na to da je Vučić i izdajnik i bolesnik i neznalica, opozicija, dakle, vrši otklon i fokusira se sa sebe na Vučića i na poziciju. I time ona smatra da je učinila sve i da prosto glasačko telo treba da prelomi i da odstupi od izdajnika, izdajice, neznalice i tako dalje. Da li je to dovoljno? Pa svakako da nije. Kada bi fokus premestili pa posmatrali malo tu opoziciju, onda bismo zaključili da tu postoji kauzalna veza i da pozicija također može reći za većinu opozicije da je bila i neznalička, i izdajnička, i bolesnička i sve ono najgore. Da je ona prethodila, dakle, ovome što ne valja kod Vučića sa nečim što je bilo grozno. I naprosto sada u tom okus pokus preparandus procesu oni smatraju da kokošije slepilo i pamet su takvi da je to već sve zaboravljeno i da se na to više ne treba ni vraćati. Šta je u stvari potrebno uraditi? Potrebno je shvatiti da neće biti nikakvog pomaka sve dotle dok se stvari ne postave na takav način da neko kaže pa dobro, trebali bismo napraviti bar jedan mali pogon za proizvodnju dečjih igračaka. A kad njega napravimo da u njemu proizvodimo i dečje igračke i da te dečje igračke mogu otrpeti konkurenciju bar u Srbiji, Republici Srpskoj i onome što se zove sada zemlje regiona. Pa kasnije bi se moglo možda prodati još negde u svetu. A posle toga bismo mogli da napravimo neki novi pogon, recimo za preradu vune i izradu predmeta od vune. Tako da dok ne dođu te životne teme na dnevni red i dok se tu ne naprave konkursi po kriterijuma znanja i neznanja, mi ćemo tapkati u mestu i slušati te takve nebulozne i krajnje neprimerene ocene jednih od strane drugih i obrnuto. I to ne vodi ničemu, samo zavaravanju i propasti. Eto, to sam hteo da kažem, da posmatrajući tako političke procese, onda možemo da zaključimo da su oni potpuno nenaučni, da politika je u stvari jedna nenaučna oblast koja svu svoju vrednost, ako to možemo zvati vrednošću, baštini na agresiji i iracionalno. A život je u stvari nešto drugo i on traži realna i izvodljiva rešenja. Hvala vam. Ispred nas, eto, tog 6. na 7. planina u Republici Srpskoj izgleda baš ovako, prekrivena snegom. Hvala vam.